Vi sigurno spavate? Da. Vrlo. Izvinite što vas budim. Znate, ne ljutim se više. Pustite me odavde. Predajem se. Molim? Ovo je dan za slavlje, ne za tugovanja i jadanja. Razvedrite se, gospodine Hadro. Hajde, uđi. Hajde. Predavanja su danas bila izuzetno posjećena i ja sam bio i ja vam se divim i želim da vas pratim u Pariz. Molim vas, izaberite me kao svoga pratitelja. Dosta! Ah, kakav pogled, kakav pogled! Vidi se da ste filozof, mislilac. Oh, divno, divno! Ovo će ući u istoriju. Ovo je fotografija koju će ubići svi. Ajde, vati se. Gospodine Hadrov, ja vam se vidim. Takva mi noća, dosta! Vi me iznenađujete, gospodine Hadrov. Zašto se ne pakujete? Vaš avion kreće rano ujutro. Ali nema veze. Tu smo mi, da pakujemo velikog Hadrova i, kao što rekoh, ja se uopšte ne ljutim. Šta vam je? Niste veseli. A zašto? Znam. Sigurno strepite. Znam, to jeste velika stvar, ali vi ćete to rutinski. Danas čitam u novinama profesor dr. Petar Hadrov putuje u Pariz gde će na čuvenoj Sorboni održati 10 predavanja o svojoj filozofiji. Priča se da je pred vama svetska slava. Tako je, ali pre toga zabava! Jedan od mojih projekata. Gospodine... Klon! Klon! O,
će zasigurno ujutro da vas isprati. Gospodine Dodelje! Gde je? Vezat ću te i ostaviti da umreš. Zašto nisam gladan? Zašto nisam žedan? 2 dana sam ovdje, a ništa nisam ni jeo, ni pio! Govori! Govori! Govorite da umrete po 10 dana za nedelju, a da popijete samo 2 decilica vode. Indijska učenja, filozof! Kakav filozof? Kakav filozof? Prokleti Hadron! Proklete biografije! Znate molim kaj pate! Lošte stavlje! Ništa pritište snesti, razumite se! Ja da budem razio? Ja? Jer ja? A? Ja da budem razio? Radite to! Govori! Govori! Čemu? Sve! Šta znaš o Blum? Ništa pomogu, tek sam je upoznao, ne znam ti adresu! Kakvu adresu? Kakvu adresu? Tur nije čovek! Upravo ste. Divna devojka. Imate ljubomor na mene pomogu. Bravo! Govori! Šta znaš o Hadronu? O, vama sam do sada mislio sve najbolje. Tebi još da ide, a? Tebi još da ide? Ni Hadron nije čovjek, razumeš, ja sam ga izmislio ja! Govori! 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 Nisam kriv! Dosta! Ustavi! Ne prenemaču se. Šta vam je? Pa dešava se to. Nemojte se obazirati, molim vas. Mi ne umiremo dok ne umre domaćin na kome parazitiramo. Kao što kaže čuveni biolog Martić. Je li tako, gospodine Martiću? Tako je. Ali ja sam ga ubio. Znam. Čini vam se, gospodine Hadrov. To se neko poigrao sa vama. Znate, ljudi su čudni. Mi imamo razno stuđenje i oni nas zamišljaju na milione načina, pa izvinite me i kao ubice između ostalog. Molim? No, red je na suđenje. Polako, polako. Sada žele suđenje zbog vašeg postupka, ali to je puka formalnost, mala igra. Molim? Molim vas, priđite.
A zašto? Nemojte se čuditi, priđite. Stanite tu. Zanemarimo protokole. Odluka je donešena. Kakva odluka? Presuda. Tu kako malo kažemo. Ne bojte se. Mir, gospodo! Zbog ubistva gospodina Bogdana Lokara, čuvenog fizičara, od strane gospodina Petra Hadrova, čuvenog filozofa, isti, ovdje prisutni gospodin Hadrov osuđuje se na smrt 6. dana po donošenju presude. Čestitam, gospodine Hadrov. Moj iskreno čestitam. Ali on je živ! Slušaj, Pitamo! Vodimo ga! Ali on je živ! Pustite vas!